pokazat ćemo kako se konstruiše ugao od 45 stepeni. Pa da vidimo da li je to moguće. 40, nemoguće naravno, ne radi olovka. Ne radi. I šta ćemo sad? Ništa. Stop. Pokazat ćemo kako se konstruiše ugao od 45 stepeni. Dakle, nacrtat ćemo prvo jednu polupravu, a zatim ćemo proizvoljan kružni luk nacrtati ovako. Prenesemo isti, znači ne menjamo otvor šestara i sa tim istim otvorom šestara nanesemo na ovu kružnicu presek i taj ugao predstavlja ugao od 60 stepeni. Znači ovaj ovde sad kao ja nemam isprekidanu, ali ću zato povući tanju liniju, bar se nadam, evo ga, tanju liniju ovako, to je pomoćni, vi bi trebalo isprekidano 60 stepeni. Sada taj ugao od 60 stepeni delimo na pola, dakle iz jedne tačke preseka sa kružnicom i druge tačke preseka sa kružnicom, znači ovde i ovde, crtamo opet presek i sada povlačimo opet pomoćnu polupravu koja je simetrala ugla od 60 stepeni, što znači da ga deli na pola i dobijamo sada dva ugla od po 30 stepeni, znači i tu je 30 stepeni i tu je 30 stepeni. E sad ćemo između 30, znači ovaj je 30, ovaj ovde je bio 60 stepeni, između 60 i 30 napravit ćemo simetralu, podeliti ovo na dva dela i dobiti ugao od 45 stepeni. Znači sada odavde, mogu malo da smanjim da mi ne bude dugačko, obično deca vole kada se uzme ova dužina ista kao i kružni luk koji delim, odnosno taj ugao koji delim, zaključam jer ne sme menjati otvor šestara, pomerim i sad tu negde u sredini, sad će to biti malo teže, pošto sam dosta visoko, ali nema veze, ovako i ovako, odredim, opa, pritiskam nešto, dobro, tako. Znači opet smo dobili presek kružnica i sada ću liniju ovu deblju, znači punu liniju treba da nacrtam, kroz početnu tačku i simetralu između 30 i 60 i dobio sam ugao od 45 stepeni. Znači ovaj ugao ovde, odatle dotle, čekaj, trebalo bi da vratim ako može, znači ugao ovaj ovde, ovo mi se samo izbacuje, odavde do ovde, označava ugao od 45 stepeni, pa ova poluprava ima sa ovom početnom ugao od 45 stepeni. Dakle, to je konstrukcija. Jeste uspeli? Idemo sad još jedan da konstruišemo. Recimo, kaže više od 180 stepeni, pa neka to bude, šta smo prošli put, 210, jel da? A sad bi mogli da konstruišemo 180 je lako, to je popružen ugao. Treba plus nešto, recimo 215 može. Opet 200, ajde neka bude 245. Da probamo, malo ružno piše, ali nema se. Opet ćemo krenuti od jedne poluprave, ovako. Međutim, sada će mi trebati u stvari cela prava linija, jer moram imati više od 180 stepeni. Bilo gde označim tačku i povučem iz te tačke, šta sad ovo reći, iz te tačke kružni luk. Znači bilo gde negde na sredini linije koju ste nacrtali, iako prava nema sredinu. Pa ja ovo sve zajedno snimam, nema veze.
i 45 i ovih 245 ili koliko sam zajedno. Koliko sam rekao da ću crtati? 245. A pa nisam dobro onda rekao. Treba mi 75 plus 180. Koliko je to? 255. Znači popravite, 255 stepeni. Ajde onda idemo ovako. Pa još nastavljamo vamo, to je 180 i još ćemo imati tamo. Pa ću nacrtati pun krug. Znači, do ovde, ovako, ovaj polukrug, to znamo da je koliko stepeni? Ovo pola kruga, 180. Sad ćemo nastaviti ovde sa istim otvorom šestara, dodat ćemo još 60. Znači, ovde dodajemo još 60. Dakle, povlačim pomoćnu liniju odavde, negde, ovako, i to će, koliko je to sada? Opa, ne treba mi šestar, nego mi treba linija. I to je sad 240, jel da? Znači, ovde je bilo 180, smo videli, 180. Ova linija je 240. I još sada treba nam 255, onda još treba mi ovde. Znači još moram 60, dakle iz ove tačke idemo vamo još 60. To je sad koliko? 300. Znači ovde će biti stepeni 300. 300, 300. Moram se onda vraćati nazad, dakle pravim šta? Ovde negde, pravimo krstić dole, dakle pravim simetralu ugla između 240 i 300. Stalno zabadam u kružnicu, znači ovde, ovako, i sada će to biti ugao od, koliko je na sredini između, tu je 30, pa 240 kad dodam 30, to će biti 270. Znači ovde se onda nalazi ugao od 200 i 270 stepeni. Neće baš da mi piše olovka. 270. Sad, između 270 i 40 je 30, pa kad to podelim bit će 15, pa taman na 240 kad dodam 15, dobit ću to što mi treba. Dakle, ovde sada, opet u kružnicu, smanjit ću malo otvor šestara, jer sada delim ovaj ugao, i sada ovde između 240 i između ovih 270, povlačimo, molim, 270. I sad, iz početka, kroz ovu simetralu, odnosno kroz ovaj presek, dobijam simetralu koja određuje ugao od 255. Znači, odavde do ovde sve je 255 stepeni.